Klasična muzika je osvojila bila celu Evropu od dvorova do plepsa da. I onda su u jednom trenutku izduvala i nestala. Da. Tako i rock and roll je propao, mislim da se ne faliramo, a da ne govorimo o tome da je prosto na neki način konzumacija novih pesama, čak ne mogu više govorim ni albuma, je na nivou McDonald'sa. Dakle, otvoriš ono fino pakovanje, pojedeš, baciš i zaboraviš. Mm. I to je jedna mašina koja melje i prosto je kao i u svemu ostalom ili u ogromnom segmentu kreativnog posla profit postao glavni bog. I tu se razmišlja o lajkovima, klikovima, novcu sa blagajne mnogo više nego u samoj kreaciji. Što ne znači da nema odlične muzike, ne znači da nema odličnih knjiga i filmova.